Evo nas u novom videu u Karik Streeta, nastavljamo dalje, kupili smo ovaj, kak se zove, Dodge SRT, valo nemam pojma kak zove u igrici. Ništa, idemo ga sad malo provozat ovak da ga isprobamo, prvi put ga vozim i idemo ga onda u garažu, idemo ga urediti i vidjeti šta ćemo napraviti od njega. Mislim da će se ovo moći dobro urediti, dobro bar izgleda. Sad kak će drifta to ne znam, niti sam vidio da iko drifta s njim, ajmo probat ovak stok. Op, nešto, nema snage. Možda bi mogao izvući ovaj, ajde vam provati tu da vidimo. Ne. Previše čupa, ali ništa, idemo ga malo provozati gore do benzinske. Sad ćemo vidjeti ovaj zavoj ispred nas, ima jedan blaži pa ćemo provati. Jeste jedan oštri, šta ja serem isto blaži. Up. Ja sam ga kasno. Gle, ovo jebote, već ide stok. Lagano ga joće bacit, nije ništa strašno, ajdemo još jedan zavoj probat. I idemo ga urediti, prvo ćemo ga urediti ovako, što se tiče motora i to. A onda ćemo malo izualno. Hoće, ali ima previše gripa i premalo snage. Evo nas vani, uredili smo dobar dio motora, nisam ga do kraja nadograđivo, ono baš da mi sad bude 600, 700, 800 konja na 523, ako se ne varam je. Znači druga, to jest prva, već ide, već vrti kako treba. Gume nisam uopće dirao, nisam to jest točkove nisam mijenio uopće, tako da sad ćemo ga ovako malo isprobati, onda ga idemo vizualno urediti i onda završiti sa ovim motorom što imamo. To je to auto, izgleda brutalno, idemo tu malo, ima više svjetla da ga pokažemo, znači sviđa mi se, užasno, sam traga još spustiti kamber na mir i to nisam ništa dirao da sad, dok ovo reko ne sredimo, pa onda da vidimo, evo ga. Stavio sam ovak bez branika, pošto mi nije mi lijep nešto branik, ovaj prednji, ništa, evo nas vani, sad idemo probati auto, imamo tu par zavoja oko nas, tako da, ajmo. Mislim da je auto sad već sređen dosta dobro, možda će se trebati još malo poigrati sa brzinama. Hajde, ajmo, ovo bi trebao u drugoj. Uhuhu. Da, drugu će trebati malo kod pojačat. Ovo je više za treću. Je. To je to, ništa, idemo dolje do one ceste, vidim na mapi. Ona je dobra za baci koji bok. Trenutno smo na nekih 540 konja, ako se ne varam. Up. Ne, baš se dobro drži auto. Znači, nema da puno stvari moraš raditi, znači baciš ga i to je to. I sad malo nešto sitno korekcije. Sad sam ja malo prerano. Evo, provamo u trećoj. Treba snage u trećoj mu dat. Druga ide. Druga ide. Gume su mu 2.85. Tako da. Ništa, evo nas na vrhu planine. Idemo sad s onim drugim putem dolje. Imamo sad nekih 600 konja. 598 do tu sam do uko i dalje. Ne ide. Možda mogu napraviti neki swap, ali to se sad neću s tim zajebavat. Jebem ti reset. A ne smijem staviti manje gume, neće imat gripa, ništa, znači neće moći driftat nikak. Dobar. Neki mali reverse entry. O jebote. Ajde, izvuci ga, tako, ne, malo prejako, morat ću malo force feedback smanjiti, povećao sam ga prije što sam krenio igrat, ali izgleda da nisam trebao dirat ništa, prerano, ali ajmo, reverse, a jebem tje, dotakne mi malo točak, rub ceste i gotovo. I zašto koči toliko, koji kurac, prošli put kad sam igrao uopće nije tako.
Znači, znalo je tu i tamo frame drop neki na sve stalo. Ne ovako. Dobar. Dobro ga je kontrolirat lako dosta, ono, kad se zaletiš brzo. Up. Ajmo brdo malo. Ujebote. Ajmo. Moram ga klač kikat stalno. Ali ide jebote, ide lijepo s njim driftat. To mi reci. Da. S ovim je lakše driftat nek se S15, uf, malo sam ga prekasno. Da, ide. A, malo prekasno sam ručnu. Moram malo više uključiti ručnu u drift. Pokušavam baš bez ručne, pošto imam dosta posla s ovim korekcijama. U jednom trenutku nema gripa ništa, u drugom kolu udo. Zašto mi tak zakoči auto, jebote? Ajmo gore. Morat ću malo pojačati drugu, izgleda mi. Ajmo. Dobro. Koliko dugo možeš držati put s njim, to je bolesno. Ovo je malo presporo i prevelik put za drugu brzinu i za to brdo. Kako mi secka je. Jebote, FPS drop. To je to. Op, ajmo. To je to. Nije me skrenulo puno. Dobar. Mi nije jasno, već drugi put mi na isto mjesto, znači sam je auto zakoči, ne znam, stane. U šta sam sad? 100% znači nisam. Baš ću u videu namiriti. Slow motion napraviti tako da se vidi. Koliko sam ja vidio, nisam bio blizu, toliko baš blizu ove ograde da zakvačim u nju. Ali je lagano driftat s njim, jebote. Najlakši auto za drift do sad, definitivno. Op, malo sam ja prekasno. Ovo je za treću. Ne, zašto sam išao stati, idemo ponovno ovaj zavoj. Ma da.
O. Ajmo na tankirat kad smo već tu. Ajmo dalje. Ne, zašto ja uvijek to tu radim? Znači, pre rano ga zaustavim i gotovo. Ajde! Ja, ovo je bilo na rubu, je. Da ne uspije. Uf, malo prejako. Dobro, ovo je malo predugačko. I za drugu i za treću. Tako da ćemo normalno do tu. Dobar, dobar, dobar. Opet mi koči nešto. Ajmo, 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 ajmo. Baš ne znam, evo, ne znam zašto mi je tak FPS u kurcu. Znači ništa me ne ometa osim tog FPS dropa. Ne, nisam treba početi. Sve se prebrzo. Dobar. Dobar entry. Dobro, ovaj možemo predrisati još ovaj za ovaj. A možda možemo i spojiti. Ne baš, ne baš. Sviđa mi se ovaj auto i kako se ponaša i sve. FPS drop mi se ne sviđa. Znači stalno mi se dešava. Ne znam će se vidjeti na videu. Jel to smeta išta za ovaj kurac kako se zove. Streamlabs mislim da... Da, nekad da, zapravo u igrici, nekad ne. Nekad mi koči igrica, a ja gledam ono kasnije u videu. Ide u 60 FPS-a lagano ono. Bez ikakvog kočenja. Utuši se jebote. Lovo. Gas, znači tek od 4000 mi diže obrtaje. A nadogradio sam na kraju motor do kraja. Rekao možda će mi pomoć malo da u nižim obrtajima dobijem snage, ništa. Gle. Zašto? Znači stalno ga moraš na klač, na ovome. Kvačilu držati stalno klački koje raditi, ali stalno. Ova mu je ista priča. Tu se moramo okrenuti, nismo napravili ništa da se tu ne okrenemo. Jop. To je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da je bilo zanimljivo i da ste uživali, vidimo se u idućem videu kad nastavljamo dalje, mislio sam super uredit, tako da probamo i nju, da vidimo kakva će biti, op, još ćemo odlučiti, ali uglavnom to je bilo to, tako da ništa, vidimo se, evo ga, dobar entry, ajmo završiti ovo, ne u prvu, jao, ajde, nije niš bilo, nije niš bilo, nije niš bilo,